Ja mislim da to mi radimo serijom u Klinču, tako da ljudi, hvala vam što gledate. Gledanost je ogromna, ljudi me svaki dan sreću na ulici. E, čekaj, stani. Šta se desilo u Čačku? Šta se desilo u Čačku, da. Bili smo u Čačku, igrali smo predstavu Zelena planeta. Dobro. Igrali smo u školi i kako smo dolazili u tu školu, ja sam znao da će biti, jedan sam bio da stavim kapuljaču, nisam baš siguran, ne bi sam napravio velik. Međutim, kad sam izašao iz kola, oni su prosto osjetili. Znači, sa časova su bežali, dolazili, jurili. Dobio sam neki zeleni flomaster i onda sam mi se potpisivao ovdje na ruku. Kao pisao sam Đ. Mislim da je već to bilo Z, Đ, A, Z, L, K. A onda dolazi učiteljica i kaže stanite, stanite, kao ne možete vi, stanite, kao tu nemojte da budete. I kao si, deco, šta je, šta je? E, mogu ja slikati?